Hajde, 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 hajde! Bravo, hajde! Međara prvi u prolazu, odlično prolazno vrijeme. Ko je sljedeći? Hajmo, hajde! Lexi, bravo Lexi. Evo, evo paralel slalom, paralel slalom. Bravo Lexi, najbolji si. Mahni ran. Bravo momci, op, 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 op. Lexi, pa polako je rane moj. Pokupi ljude, čovječ. Šta je to? Kako su utisci? Ma dobro je. Ha? Dobro je. Pa hajde. Moglo je bolje leti. A, pa bit će bolje. Hoće biti bolje? Polako, bit će. Šta? Bit će. Pa bit će bolje, reci, Aran.